Kompletna rekonstrukcija i dogradnja zgrade opšte bolnice u Aranđelovcu kao i uređenje objekata u sklopu bolničkog kompleksa je projekat od kapitalnog značaja kako za građane Aranđelovačke opštine, tako i za građane drugih opština koje gravitiraju ka Aranđelovačkom zdravstvenom centru, kaže direktorka ustanove doktorka Nina Jeličić. Značaj je zaista kapitalan ne samo za naš zdravstveni centar i za bolnicu, već i za celu našu opštinu, a i okolne opštine čiji se pacijenti leče u ovoj bolnici. Radovi su počeli pre dve nedelje sredstvima Kancelarije za javno ulaganje, normalno u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i delom lokalne samouprave. Radiće se u nekoliko faza, ova prva je već počela, to su spoljni radovi, nadziđivanje šestog sprata, rekonstrukcija petog i podrumskih prostorija, a onda redom unutra radovi u unutrašnjosti bolnice, gde će se po spratovima uglavnom vršiti adaptacija prostorija, zatim idemo i oko bolnice radove, ograđivanje. Znači, još nekoliko faza, ali neka ostane sad na ovome, pa ćemo vidjeti, sve se radi u dogovoru sa izvođačima. Kompromisi moraju da postoje, za sad postoje. Nije lako ni njima ni nama, jer ovo je objekat koji radi, koji živi. Najlakše bi bilo da zatvorimo objekat, onda bi on bio gotov za godinu dana, međutim to je nemoguće, s obzirom da smo mi jedina bolnica između Kragujevca i Beograda u ovom regionu i da ka bolnici gravitira 100.000 korisnika i stanovnika, prema tome nemoguće je zatvoriti, ali zato možemo sve da se dogovorimo i malo će duže zbog toga i trajati radovi. Vrednost ovog projekta je 8 miliona evra, to je adaptacija i rekonstrukcija zgrade, a zatim nameštaj, aparatura, novi aparati medicinski, to je još 3 miliona evra. Znači sve ukupno oko 11 miliona evra. Ova rekonstrukcija obuhvata i uređenje drugih objekata u okviru bolničkog kompleksa. Da, to će biti kasnije. Da to kažemo da je neka druga faza u kojoj će se raditi patohistološki kabinet, mikrobiološki, biohemijski, transfuziološki kabinet, a takođe i hitna pomoć koja je za sada morala biti premeštena, jer oni ovdje onako ne bi imali uslove dobre za rad, možda ni u ATD-u, sad nemaju idealne, ali preći će u ovaj veći deo ATD-a, a prilaz hitnoj pomoći se upravo radi, betonira se, projektuje platforma za uvoženje nepokretnih pacijenata, tako da se misli o tome. Pomenuli ste da se u ovoj prvoj fazi dograđuje šesti sprat. Šta će se na tom spratu nalaziti? Tu će se nalaziti prostorije za menadžment, apoteku, sala za edukaciju, kabine za presvlačenje tehničara. Neophodan nam je taj šesti sprat zaista. Kada je u pitanju opremanje same bolnice, računate na podršku i lokalne samouprave i resornog ministarstva? Pa da, oni i jedno i drugo, ali novac je već obezbeđen. Rekla sam vam da je to vrednost 3 miliona evra, dobit ćemo i novi skener, mamograf i rengen, takođe digitalni, to će biti sve u podrumskim prostorijama, tu će se adaptirati prostor za te aparate, a svi kabineti će biti obnovljeni, ne samo nameštajem, nego i novim medicinskim aparatima, sve specijalističke ambulante, operacijalne sale se nove prave, takođe i intenzivna nega, poliklinički deo je gotov, videli ste, i tu ima mala operacijalna sala, sala za reanimaciju, dodat će se još 3 ambulante u polikliničkom delu. Mislim da je to endokrinološka, neurološka, gastroenterološki kabinet, rekonstruisat će se i ginekološka ambulanta, to je još ostalo. Dok traju radovi, jeste, radit će se s manjenim kapacitetom, pa to je otprilike kao kad je bila epidemija, takođe i operacije će biti smanjene, u nekim momentima će se samo ostaviti prostor za hitne, za urgentne operacije, dok ostale se neće raditi, ali nadam se da će to sve kratko trajati i da ćemo to premostiti bez problema. Onda sam se ja to govorila sa direktorom kliničkog centra u Kragujevcu, doktorom Sazdanovićem, da ono što
ne možemo mi da uradimo, pošaljemo kod njih. Ja s njim zaista imam dobru saradnju i zato sa tim nema problema.